Evo ljudi, čeka 89. autobus i sad vidi koliko ljudi, gle, pogle ovo, čopor ljudi, gle ovo. I sad će svi kao da uđu, a ono nema šanse, gle, šta je ovo čoveče? A ovaj mali autobus, ovaj 89, i sad, kako ćemo mi sad da uđemo svi u taj 89, kako? Aj sad, budi pametan. Mislim, nije u redu, ono. Gle, kako je mali ovaj autobus, gle. Gle ovo. Znači, ovo nije u redu, mislim. Nije u redu. Vidiš ti koliko ljudi, gle. Gle. Evo viš gužva, gle. Evo viš, i sad, kada je gospodar vremena izveštaj i 89 autobus. Zašto ne pošaljete jedan autobus sa četiri vrata? I neću da glasam za nikoga od ovih političara. Neću! Ko mi obezbedi bolji prevoz, glasam za njega. A ne da se ja mutim ovde ko neko kuće. Ko neko kuće? Ali.